Gospođo predsedavajuća, na grub način ste prekršili član 107 koji govori da ova skupština ima izvesno dostojanstvo, a ova skupština gubi dostojanstvo ako ste vi kao predsedavajući na strani vladajuće većine, ako vi ovde ugrožavate pravo na reč predstavnika opozicije, ako nam gasite mikrofone u sred govora, pre nego što ste čak izvršili bilo kakvu opomenu ili upozorili da nešto kršimo, da praktično maksimalno pokušavate da ovde jedino Aleksandar Vučić može da bude zaštićen u ovom domu Narodne skupštine i o njemu ovde mogu da se pričaju ove bajke i hvalospevi, ali kada se kritikuje Aleksandar Vučić ili kada se želi bilo šta reći iz opozicionog ugla, to je zabranjeno i to je nedozvoljeno. To je prva stvar zašto vi ovde kršite dostojanstvo Narodne skupštine Republike Srbije. Morate da vratite reč opozicionom odborniku, morate da mu date pravo na repliku, morate da omogućite, dakle, da se čuje glas opozicije u domu Narodne skupštine Republike Srbije. To je prva stvar. I druga stvar, morate da onemogućite ovu farsu od fantomskih i lažnih amandmana koje je predložila Srpska napredna stranka, 385... Bez uvrede, molim vas. Trudim se da u punoj meri štitim dostojanstvo parlamenta i ne dam da niko vređa ni jednog poslanika. Da, polako, nije završio Boško Obradović. Ovo što ste pripremili, imamo vremena, saslušat ćemo 30 povreda poslovnika. Dugo sam ovde, pa znam kako će ovaj deo sednice da teče. Čim ste u punom sastavu, samo da Boško Obradović završi svoj deo. Hvala, predsedavajuća. Opet ste demonstrirali da ste me prekinuli u sred rečenice. Ja ne znam otkud to vama pravo. Kako vi možete narodnog poslanika opozicije i šefa jedne poslaničke grupe opozicije da prekinute u sred rečenice? Objasnite mi kako. A da niste upozorili, da niste rekli da ja govorim nešto što nije odgovarajuće. Ili ćete vi meni da ograničite pravo na govor i da vi govorite umesto mene? Dakle, vratite nam pravo na govor. Ukinite amandmane koji nemaju nikakvu logiku, jer ih vi povlačite posle rasprave. Služe samo da biste ukrali vreme opozicije. Mi danas ne možemo da govorimo o budžetu kao najvažnijem zakonu u jednoj državi, u jednoj kalendarskoj godini. Zato što ste postavili lažnu temu, lažni prvi zakon, 385 vaših lažnih amandmana i onemogućavate nam da govori. Da li razumete šta je problem? To je rušenje dostojanstva. Odgovorit ću vam, svakako. Žao mi što niste bili u prethodnom delu sednice, da vidite da sam vašoj uvaženoj poslanici dala da govori i sa poslaničkom karticom Miladina Ševarlića, ne bi li mogla da govori jer njena kartica nije bila ispravna. Toliko o tome da nekom ne dam, nekom dam da govori. Ono što u skladu sa članom 27 mora da radi predsednik, pa i predsedavajući, je da vodi ovaj parlament i sednice parlamenta. Na mene? Ne. Samo polako.